Ćao ljudi, ja sam Barbara, vi gledate moj Hot ID. Rođena u vatri, navikla da boli, sa ramena se mojih sa smeju ti demoni. Sad mi da se volimo, zajedno da gorimo, kasno je sada, lepota za sve, rekla sam. Hot ID. Za ovo takmičenje me prijavio moj najbolji drug Ognjen, to jest on me nagovorio da se prijavim. Tokom takmičenja ću da radim ono što najbolje umem, a to je moj žanar muzike. Ne plašim se medije. Mislim, nikad se nisam plašila medije i ne brinem se oko toga šta piše neko o meni, šta oni misle o meni. Mislim, najbitnije mi je kako ja ću da pevam, da izgledam i da budem ja i moji ljudi pored mene zadovoljni. Da li se plašim neki skandal? Ne plašim se, mislim. Ako ima skandal, onda ga ja pravim. I onda taj blam nosim ja. Tako da ne plašim. Fail, najveći fail. Sad publika će da misli da ću da odgovorim da mi je fail mašala, a nije mi fail. Mislim, po meni nije fail. I ne plašim se failova. Najveći fail je ovo. Svako moje intervju, to je najveći fail, eto. To, bukvalno. Kad sam bila dete, htjela sam da ceo spotlight bude na meni kad je bila u pitanju moja sestra. Moja mama ima dve ćerke, a isto kao da ima jednu. Ne, šalim se. Nego moja mama više voli moju sestru i bila sam dosta ljubomorna dete. Pa ne osjećam se da je ceo spotlight na meni tokom takmičenja, nego da je na svima nas koji se takmičimo. Kako sam ja pametni sa jedna sama. I prija mi i ne prija mi. Znači, ne prija mi zato što ja mrzim svoj telefon, a sad moj telefon gori. I ja sa sve te notifikacije ne mogu da ne podnosim moj telefon. Kad je ljubav u pitanje, ja neću da kažem ništa. Bukvalno. To je moje. Ništa. Neću ništa da kažem poput to. Briga me, neću. Što se tiče ljubavi i moje zaljubljenosti, niko neće znati ništa osim mene i moje blisko okruženje. Voljela bih da gradim svoju muzičku karijeru u muzici koju ja volim i koju ja osjećam i koju mi Darko radi. Hot ID. Ovo je bio moj Hot ID. Vidimo se u nekoj sljedećoj emisiji. Lajkujte, šerujte, subscribeujte.